Dobar dan, poštovani prijatelji. Tema današnjeg klipa je upoređivanje. Dakle, jako ste skloni, govorim na osnovu iskustva i na onoga što radimo svakoga dana, da se poredite sa drugima. Iako u startu neki od vas kažu ne, ne, ja se ne poredim sa drugima, ali kad mi produbimo priču, onda se ipak dođe do toga da se poredim sa drugima na jedan, da li direktan ili indirektan način. Dakle, nemojte da zavidite drugima. Ako neko je materijalno bolje stoji od vas, pa vi vidite, ne znam, vozi automobil neki, pa ne znam, negde izlazi, pa ne znam, kupuje neku garderobu, pa ne znam, ja neka čuda. Nemojte da budete zavidni uopšte, zato što ti ljudi nemaju ono što imate vi. Znate, znači svako ima nešto i onda bi u jednom trenutku svako moga svakom da zavidi zbog neke stvari. Znači nije materijalno jedino što postoji. Znači, postoji i gomila drugih stvari, možda vi imate neki hobi, možda imate odnos sa suprugom koji je harmoničan i koji je ok, možda poštujete svoje roditelje, možda na kraju krajeva su vam roditelji živi, pa možete, to je velika, velika, velika sreća. A nekome tamo ko ima para nisu, on bi dao sve na svetu da bude drugačiji i tako dalje. Znači, nemojte da se poredite sa drugim ljudima nikako i sa njihovim poslovima i sve ono što se tiče njih. Ako treba da se poredite, onda ajde molim vas uzmite ovako minut vremena nakon ovog klipa pa se uporedite sa sobom. Pa vidite gde ste bili, znači, pre godinu ili dve dana. Vidite kakvi ste to bili. Koje su vas vrline krasile. Koje ste eventualno u tom trenutku imali mane. A šta se danas dešava? Da li ste stagnirali, da li ste napredovali, da li ste... Evo, sami napravite analizu. Bez da vam neko sugeriše i da vas neko navodi na neke stvari. Eto, sami. I onda konto, znači uključite naravno logiku i onda projektujete sebe, ako nastavite tako, šta će biti za recimo za godinu, dve dana. Koji su mogući scenariji? Znači, naravno, postoji mnogo stvari koje ne mogu da se predvide i tako dalje, ali ono suštinski u globalu, znači na kom ste putu. Ono što stalno govorim, ako nebitno iz Beograda krenete pravac Niša i dalje odvojite se za Skoplje, stićete, znači, ili u Makedoniju ili nebitno, ako idete za Grčku i tako dalje. Kontra, ako idete u pravcu Mađarske, možete stignete nebitno, Budimpešta, Beč, pre ili kasnije. Vidite gde ste vi to krenuli. Znači, napravite tu projekciju gde sebe vidite za godinu dana. A imajući u vidu gde ste bili pre dve godine, a gde ste sada. Znači, to će vas malo osvestiti i to će vam jednostavno pokazati da kada prođe taj period od godinu dana, a vi terate i dalje po svome, da možete jednostavno da napravite paralelu. A to možete da uradite i sa godinama, iza zavisi koliko imate. Ako imate 30 godina, vidite gde ste bili sa 28, šta ste sa 25, šta ste sa 20, sa 17, šta je to što ste vi želeli u životu, ka čemu ste stremili, a gde se zapravo nalazite. I ako to nije to, šta je dakle onda uticalo na to da stignete na neko pogrešno mesto, da se nađete negdje gde vi niste hteli da se nađete. Šta je uticalo? Ovde se bavimo temom kockanja. Znači, kocka upravo utiče to. Vi krenete negde, ona vam pokaže putokaz, skreni desno kod Kamatara, pa onda vam pokaže putokaz, skrenite levo, odite tamo, uradite kriminalnu radnju, pa vam kaže, ono, masirajte roditelje, pa idite manipulišite s njima, plačite, tražite, kumite, molite,
pravite se ovo, ono i tako dalje. I onda vas usmerava ne samo da to prokockate sve što imate i tako dalje, nego da stradate, prvenstveno ponavljam, na psihičkom planu. Tu dolazi do stradanja. Zdravlje je ravnoteža između fizičkog, mentalnog i emotivnog stanja. Hajde vidite da li ste zdravi ili niste. Možete vi fizički omedjeti u teretanu, jaki ste kao stena, ali ste emotivno pukli ili na psihičkom planu se jako loše osjećate. Znači onda niste zdravi. Šta treba da uradite vi kao mladi ljudi da to vratite u normalu? Jer prirodno je da kada je čovjek mlad da bude i zdrav. Starost dolazi na starosti dolazi sa godinama. Da, evo tu je došlo malo do nekih problema, dakle, sa snimateljem koji je hteo da padne i da se polomi, ali to je tako, dešava se sve, ovo ništa nije namontirano, ovo je spontano i ja otkidam, dakle, zajedno sa snimateljem deo slobodnog vremena da bi eto snimio nešto i da bi to podelio sa vama. Jako mali broj vas je generalno koji ste se nama javili za pomoć i koji ste izašli iz problema zahvaljujući nama. Velika, velika većina vas je ta koja kibicuje, dakle, gleda onako te klipove, pokušavate sami, i to je vaše pravo, to je potpuno ok, tu ljutnje nema nikakve. Znate, meni je smešno kada YouTube jednu opciju pokrenuo, dakle, nešto se tiče našeg, nego svih kanala, a to da postoji ono dugme kao zahvalnosti. I tu može kao, ako vam se to dopada i ako je ok, možete da kliknete i da, ne znam, donirate 100 dinara, znači što je manje od 1 evra, 200 dinara i čini mi se da ima 1000 dinara, što je manje od 10 eura. Mi smo do sada imali ukupno 0 donacije. A što je potpuno smešno i naravno niko nije u obavezi, mi se ne bavimo time i to nas zaista ne zanima. Znači, mi govorimo o problemu i govorimo o uslugama koje mi kao Headstine pružamo i na čemu su one zasnovane. Dakle, na slobodi, na znanju, na podizanju svesti na viši nivo i tako dalje i tako dalje. Ali je smešno da niko nije rekao, e, vidi, aj čoveče, super, snimaš te klipove, evo, ja ću ti doniram da popiš kafu jednu. Razumete, mislim, evo, to mnogo govori, znači mnogo govori meni, naravno, nama taj novac ne znači ništa, gest znači mnogo. Gest znači mnogo, kao što meni znači kada dođu, kao što sad dolaze ovi praznici, pa onda ljudi zovu, pa čestitaju praznike, pa žele vam sve najbolje, pa ono, to je ta energija koja nas pokreće. Ali eto, čisto da znate, znači, nema nikakve foliraže, to je tako. I meni ono, jako se osjećam, ne loše, ali čudno povodom toga. Znači, a onda me zovete, znate, na telefon, neki od vas i kao, e, ja sam Deki u subotu u Novom Sadu, jer možemo da odemo na jedan ručak da ti ja ispričam šta se meni sve dešavalo. Naravno da ne može, nisam išao na takve ručkove nikada, niti ću ići. Znači, sve što vi možete meni da ispričate, ja sam to čuo. U raznim verzijama, nisam čuo vašu priču, ali u globalu sam to čuo. Kao što i vi mnogo toga znate, ovo čemu vam ja govorite. Ali šta ne znate? Ne znate gde su vrata da izađete iz ovog, gde se sad nalazite. E, to je to. A mi znamo. I onda ne možete se ljutite zašto vi ne znate, a mi znamo. Zato što je nama to posao, zato što se 24 časa bavimo time, zato što smo se edukovali, zato što smo tim. I mi radimo fair, mi se bavimo problemom patološkog kockanja. Znate, mi bi mogli da radimo i zavisnost od igrice, i zavisnost od alkoholizma, od narkomanije, sve moguće imamo tim koji je sposoban da to iznese. Ali ne, mi radimo ono u čemu smo najbolji. A to se vama ne sviđa. Zato što se vi upoređujete, vraćamo se na suštinu ovog videa i tako dalje. Znači, samo usporedba sa samim
sobom. Veliki pozdrav od mene i uživajte u ovom danu i eto, razmislite malo, poredite se sami sa sobom.